Ćao braćo moja, dobrodošli u još jedan video, pretpostavljam video koji ste poprilično dugo čekali. Danas gledamo najbolje podešavanja u Nvidiji. Za AMD, nažalost, nemam informacija i znam da ne može nešto previše da se optimizuje, ali Nvidia i tekako može. Tako da, ukoliko imate Nvidia grafičku, mislim da je ovaj video definitivno za vas. Ukoliko budem našao nešto za AMD, napravit ću video i za AMD, ali za sada samo Nvidia. Pokazat ću vam danas sve što sam ono uradio za sebe. Ovo će biti striktno Nvidia settings i podešavanja u Kanteru. Za optimizaciju Windowsa, kako smanjiti latency na Windowsu, kako povećati malo više FPS-e, to će biti u nekom drugom videu. Ovo sada samo pokrivamo CS2 i podešavanja u CS2. Tako da ne dužimo previše i ne lupamo gluposti, možemo lagano da pređemo na Nvidia settings. Za sada vam treba, jel te, Nvidia grafička i Nvidia Profile Inspector. Ukoliko ne znate šta je to, kucite na Google-u i skinite, jer taj program će vam trebati da malo dodatno namestimo Nvidiju. Vi obavezno, u znak podrške, hoću da lupite barem 200 do 250 lajkova na ovaj video, inače nema optimizacije za CS2 i za Windows. Čisto da znate, znači, u stvari ne, neću brati toliko malo da sumnjam sebe. 300 lajkova, znači hoću 300. Ukoliko to ne bude, nema optimizacije, šta vam kažem, to je to. A, mi da krenemo polako sa Nvidia settingsom. Znači, desni klik Nvidia Control Panel, ja sam na Windows 11-ici kao što vidite i ukoliko možete imate novi hardware, preporučio bih vam da pređete na Windows 11 zato što optimizaciju koju ću raditi, koju ću snimiti ukoliko polupate tih 300 lajkova, onda ćemo, znači, treba će vam Windows 11 za sve to zato što na Windows 10-ci više neke stvari ne rade za optimizaciju kao što rade na Windows 11-ici. Ali, da ne dužimo mnogo, da krenemo odmah, znači kad uđete ovde u Adjust Image Settings with Preview, stavite Use the Advanced 3D Image Settings, znači samo kliknete tu i to je to. Onda sljedeće je Manage 3D Settings. Sad, varijacije mogu da postoje i da vi imate drugačije podešavanja i da vam drugačije radi na nečim, vi možete da testirate, da vidite kako i šta funkcioniše. Ukoliko ne funkcioniše, vratite se na ono što sam pokazivao, ali sve u svemu možete da iskopirate lagano, bez obzira koju grafičku imate ovo. Mislim, koju god Nvidia grafičku imate. Tako da, znači, stavljamo Image Scaling na off, Ambient Occlusion na off, Anti-Stropic Filtering Application Control, FXA off, Gamma off, Anti-Aliasing Mode Application Controlled, sve ovo off, off, all off. Možda neke podešavanje nećete imati ukoliko imate slabiju grafičku, tako da nemojte da se brinete. Obavezno update-ujte na najnoviji driver na Nvidia ukoliko to niste uradili do sada, zato što imaju drivere koji pomožu za CS2 poprilično. Low latency mod, to je ono što kažem da možete da testirate. Ja sam stavio na off, u igrici mi je na enabled, tako da možete da testirate sa ovim on, igrica enabled, ili s ovim on, igrica disabled. Gledajte šta vam najviše odgovara, istestirajte, možete to da uradite da vidite. Nije placebo, definitivno pomaže kod nekih kompjutera, kod nekih ne, kod nekih se javljaju stateri, kod nekih imaju problema, ali sve u svemu stavite za početak na off, pa posle testirajte dalje. Max frame rate off, multiframe off, ovde nije bitno, jer ne, auto, nije bitno da li stavite prefer performance, zato što nemate dve grafičke u kompu, ukoliko imate stavite prefer performance, ali kapiram da to nije slučaj. Ovde stavite grafičku koju imate, znači nećemo pisati 3060 Ti, nego grafičku koju imate. Prefer maximum performance, cast available ukoliko imate ovu opciju, ovde stavite na unlimited, to obavezno. Anti-stropic on, allow, high performance, on, on, threaded optimization također stavite on. I ovde off, off, jedan off, auto. Sad, za Vulkan, neki ljudi kažu da možete da stavite prefer native da bolje radi, neki kažu da swap chain radi bolje. Ja sam ostavio na auto, testirao sam jedno i drugo, nema neke razlike iskreno, tako da možete i vi da pecnete na auto pa da vidite da li vam odgovara ili ne. Idemo na Configure Surround Physics, ovde stavite grafičku obavezno, pisat će vam verovatno auto select, recommended, vi stavite vašu grafičku. Na Change Resolution stavite naravno hercažu koja vam najviše podržava monitor, ukoliko naravno ne podržava 240 Hz, imat ćete 144 ili niže. E, ovo je
personal preference, ovde možete da radite šta god želite i kako god poželite. Meni su trenutno ova podešavanja, Digital Vibrance 100, sve ostalo je po defaultu. Ukoliko ne volite toliko boja, možete da smanjite, ali ja ovde stavim 100, pa na monitoru podešavam ukoliko mi je previše, onako da kažem, Vibrance veliki. Ovde takođe imam drugi monitor koji je takođe na 100%, ali ovde ne treba da radite ništa. Ovde ne treba da radite ništa, ovde ukoliko imate ovaj HDMI audio, kliknite na turn off. Ukoliko želite da igricu igrate na stretched screenu, znači da vam 4:3 rezolucija bude razvučena na celom monitoru, stavite full screen. Ukoliko igrate na native, stavite no scaling. I ukoliko želite da imate black barove, stavite na aspect ratio, tako da radite sa tim. Perform scaling stavite na GPU. Dosta bolje radi GPU od displeja u CS2, tako da stavite GPU tu. Setup multiple displays, to verovatno vam i ne treba. Za ovo, za ovaj manage GPU performance counters, verovatno nemate, ali ukoliko odete na desktop i stavite enable developer settings, kao što vidite ovde, to će vam definitivno pomoći da vidite ovo i onda samo stavite allow access to the GPU performance counters to all users. Samo kliknite to, mislim da će da vam možda zablinka screen, kliknut ćete yes, nemojte da se plašite ništa. Ovde, just video, nađite svoj monitor, idite vidi Nvidia settings, stavite full, verovatno vam piše limited, stavite full. Ja iskreno nisam nešto primetio da pravi neku razliku u bojama, ali eto čisto možda kod vas promeni nešto, pa pogledajte i sami i vidite da li će vam bolje raditi. E sad program o kome smo pričali malo čas, to je Nvidia Profile Inspector. To vam je maltene program koji vam omogućava da dodatno podesite neku igricu ili možda čak podešavanja sve ukupno, zato što njih nema displayovana u Nvidia Control Panelu. Tako da desni klik, Run as Administrator i idemo na lagana podešavanja. Čekaj da vidim da li mogu ovo da razvučem nekako. Mogu. Da se vidi bolje, kapiram da moja kamerica neće da prekrije ovo, samo da vidimo. Tako, super. Sad vidite sve. Ja sam podešavao sve u Global Driver. Vi možete ovde da kucate CS2 ili Counter Strike 2, da vidite da podešavate konkretno za CS2, ali ukoliko želite možete i ovo da uradite, nikakvih problema nećete imati definitivno. Sad, što se tiče podešavanja, G-Sync. Kad pričamo o G-Syncu, G-Sync vam dodaje input lag. Znam da vam možda igrica izgleda smooth, ali G-Sync dodaje input lag i to veoma, veoma dosta. Tako da ukoliko koristite G-Sync, ovo nemojte da isključujete, ali moja preporuka da ukoliko želite full performance je da isključite G-Sync na svom monitoru ukoliko to podržava. Ukoliko ne podržava, idite samo i off, force off, force off, force. Znači ispratite samo moja podešavanja. Mogu i da importujem ovo, kapiram da je ljudima lakše da ja to ispričam šta sve znači, nego da samo oni kliknu, a da nemaju pojma šta su promenili. Ovde smo već podesili ovo highest available, preferred refresh rate, to sve ne dirate. Ovde u anti-aliasingu stavite sve isto kako je ovde, ne birajte, ne brinite ništa, nećete sigurno upropastiti nešto što se grafički tiče. Svakako radite na svoju odgovornost i ako vam radi lošije, možete da vratite ovo podešavanje na default ukoliko imate problema. Ja iskreno i ljudi koji su isto ovo radili nemaju problema, ali ko zna, svaki kompjuter se razlikuje, tako da pažljivo. Ovde iskopirajte takođe sve što sam stavio, ove aplikacije koje su ovako sivkaste, ne morate ništa da dirate, verovatno su sivkaste zato što ih i ja nisam dirao. E sad, što se tiče komona, to je možda i najbitnija stvar koju treba da podešavate u Nvidia Profile Inspectoru za CS2. Sad, Resizable Bar ili ti ovaj R-Bar feature koji vidite ovde, uglavnom imaju ljudi koji imaju grafičke od 30 serije i 40. Naravno, i matrična ploča mora da podržava sve to, morate u BIOS-u da enablujete Resizable Bar. Jedna od stvari koja je poprilično pomogla i u FPS-u i u svemu praktično, ako mene pitate,
Tako da, ukoliko imate grafičku ispod 30, 50 ili šta već, ovu opciju nećete imati. Ali to ne mora da znači da ova optimizacija neće raditi za vas kako treba, tako da nemojte da brinete. Kuda Force P2 State stavite na off? Sad, ukoliko imate loše temperature na grafičkoj kartici, ukoliko vam kompjuter već se zagreva ili imate problema sa grafičkom, da vam se možda gasi igrica, da vam se restartuje komp, nemojte ovo da radite, jer ova opcija radi sledeće. Ono vam uglavnom drži najveći boost clock koja vaša grafička može da ima. Kod mene je to 1850 MHz, nije bitno. To znači da će raditi na većoj temperaturi i da će morati malo više da se hladi. Sad, nije to veća temperatura za nekih 20 stepeni. To je 5 do 6 stepeni, ali ukoliko već imate problema, onda nemojte ovo da radite. Ukoliko nemate problema, igrica vam radi ok, ovo obavezno stavite, jer će sve vreme taj boost clock da vam radi najviše što može kad ste u nekoj aplikaciji. Ovako, on pada kad ste idle, kad ne radite ništa na kompu. Može da se desi u igrici da padne, također da vam se jave stateri, da vam se jave neka glupost, neko seckanje, FPS drop, znači može da se to javi ukoliko nemate ovo na off, po defaultu je on, tako da stavite to na off i ne brinite se ni za šta drugo. Što se ostalih stvari tiče, ovde ne bih dirao ništa, SLI, to je za grafičke koje su, jel te, dve grafičke koje su spojene, to ne treba, stereo također vam ne treba. Ovo ekstra isto takođe. Ovde, ono što sam ja uradio, jeste da sam maksimum frames allowed stavio na 1, ukoliko nemate opciju morat ćete manualno da promenite taj broj. Memory allocation policy, ovde stavite na ovo što piše VKS memory allocation policy moderate pre-allocation, to obavezno stavite. Ovde ne morate ništa da dirate, to je mislim iz onog open, ono što smo stavili iz physics, šta je već. Tako da tu ne morate da dirate. I variable refresh rate možete da stavite na enable, međutim ja iskreno mislim da može i na disable ukoliko vam ok radi igrica. Meni je to ostalo na default, vi probajte sa disabled, vidite da li će da vam radi bolje, ali to je otprilike to što se tiče podešavanja u Nvidia Profile Inspectoru, znači nema mnogo gluposti, promenite par stvari i verujte mi, trebalo bi igrica da vam radi bolje. Nakon što ste to uradili, obavezno kliknite Apply Changes barem dva puta. Restartujte PC, uđite u Counter i vreme je da podesimo i CS2. Epa, evo nas u CS2-ci. Idemo u Settings da vam pokažem šta bi trebalo da promenite da vam i radi bolje i da možda jednostavno bolje čujete. Audio stvar, video ćemo krenuti kasnije, ovde bih preporučio da ovo stavite na crisp, možete da gledate natural, smoothie, šta već. Crisp i perspective correction na no, mislim da daje najbolje rezultate i najpribližnije rezultate u onome što smo imali u CSGO. Da čujete ljude kako treba, testirajte, vidite da li vam odgovara ili ne i onda ćete definitivno vidjeti razliku. Ja sam barem primetio dosta razlike kad sam stavio na crisp i na no. Neko čak i ovo menja, kao što vidite, physical model sound panning behavior most accurately affecting the emitter position. I ovo vidite, sound emitter that are directly to the side of the player will be hard pan, znači, ko razume engleski, znate već šta je da ne prevodim sve. Ovo možete da stavite na 80%, na 100%, vidite kako vam odgovara, meni je na 0%. Meni to najbolje radi, ali naravno svako čuje drugačije, svako želi da mu bude drugačije, tako da testirajte, vidite šta vam najbolje radi u igrici, pucite botove, pustite botove da vam trče okolo, čisto da čujete sve i onda moći da primetite. Ovde 10 second warning volume je na 15%, ali s obzirom da je Valve promenio sad ono kad kreće bomba da blinkuje brzo, možete da isključite to sve u svemu. Ja sam ipak ostavio zato što mi je muzika neko najprijatnije da čujem, ne mogu da se oslanjam na to koliko bomba onako blinka sve vreme. A da pređemo na ono što je bitno, video, rezolucija, što manja rezolucija više FPS-a, to mislim da vam je jasno i da bi trebalo to već da uradite. Ukoliko želite, naravno možete da igrate na native, možete da radite šta god, ali ja igram na 1280x940. Ovde je 240 Hz, piše 239 iz ne znam kog razloga Valve, molim vas fix, malo me
Jel to je? A kad pređemo u advanced video podešavanja, ovo su moja trenutno podešavanja za CS2. Sad, Global Shadow Quality treba da bude na high ukoliko želite da imate prednost u nekim situacijama što se tiče senki. Bukvalno sami sebe kopate sa Global Shadow Quality na low i ja to isto radim, verujte nije lako, ali s obzirom da treba vam malo jača grafički, malo više FPS-a uzima kada stavite Global Shadow Quality, zato što to nije Shadow Quality samo za player modele, nego za celu igricu, za celu mapu i sve to, i onda igrica malo drugačije radi. Ja sam iskreno dobio mnogo veći boost FPS-a kad sam ovo sa high stavio na low, probajte i vi. Što se multisamplinga tiče, tu možete da sigrate s opcijama. Uglavnom je ili CMA2 ili 2 puta da vam se lepo vidi igrica. Kod mene se na 2 puta najlepše vidi, mislim na 4 puta se najlepše vidi, ali 2 puta mi neko daje i dobre performanse i dobru sliku. Tako da preporučio bih da stavite na 2 puta. Ovo sve možete na low, ovdje stavite na trilinear, zato što iz nekih testiranja ljudi su skapirali da mnogo veći FPS, mislim mnogo veći, da imate veći FPS kad stavite na trilinear nego na bilinear. Tako da stavite na trojčicu, jer kao trojka više bolje od dvojke i to, razumijete, ne znam kako to tačno ide, nisam ekspert u tome. Stavite to tu, shader detail na low, particle detail na low, ambient occlusion, to definitivno disable, to vam ne treba. High dynamic range, meni je to na performance, neko igrica mi mnogo lepše radi, možda vam se jave mali artifakti onako kao neke crtice na ekranu, ali vremenom ćete da se naviknete i kapiram da Valve što više optimizuje igricu, da će možda čak u nekom trenutku moći da se stavi i na quality, ali kod mene trenutno performance mnogo bolje radi nego što je to slučaj kad igram na quality. Ovdje disabled highest quality, ovdje također možete da stavite na ultra quality, quality. Igrica će vam izgledati lošije, ali možda dobijete na FPS-u, također možete da testirate i da vidite šta i kako funkcioniše. Nvidia Reflex Low Latency kod mene je na enabled. Nekad je enabled plus boost na streamu, zavisi kako osjećam, da li se tripujem, da možda loše radi ili šta već. Vi stavite na enable, disable, enable plus boost ukoliko imate neku malo jaču grafičku kao što je 30 serija, 40 serija. Ukoliko imate nižu, stavite samo na enable ili na disable, to je neka moja preporuka. A mi ćemo sad da uđemo u counter da pogledamo i taj FPS kakav je. Morate da razumete da ja trenutno snimam u velikom high quality-u, tako da poprilično velikom, meni su failovi kad završim sa snimanjem oko, ne znam, 3-4 GB, tako da možete da vidite zašto. To čisto samo da bi quality za vas na YouTube-u bio bolji. Sad ne znam koliko se to u stvari oslikava na sve, ali sve o svemu, pogledat ćemo FPS. Baš i mene zanima da vidim kakav je kad snimam u 4K. Pa iskreno, čak i nije mnogo manji nego što je inače. Ups, kamera prekriva, izvinite, sad ću da sklonim to. Nije neka razlika, ima razlike nekih 70-80 FPS-a, ali mislio sam da će da bude mnogo više. I sad, kako ja testiram ovo? Znači, vidite, sam sam na mapi i naravno FPS je i dalje poprilično dobar. Ja inače kad se nabijem ovde, bez streama, kad se nabijem ovdje ovako i gledam, imam oko 1000 FPS i tako merim uglavnom svoje podešavanja, jer nema trenutno benchmark mape za FPS, pa je ovako najlakše da izmerim. Sad sam definitivno izgubio nekih 100 FPS-a, ali nije bitno, i dalje, kao što vidite, igrica jeste da sam sam na mapi, ali i dalje igrica radi poprilično dobro, s obzirom kakav komp imam, a da izločim po 600-700 FPS-a sam na mapi, to definitivno je dobra stvar, pogotovo kad snimam u 4K za YouTube, tako da pogledajte, vidite kako radi, ući ćemo možda i na deathmatch, eto ako želite da vidite i na deathmatchu kako radi, ali meni se iskreno baš sviđa u posljednje vreme kako radi igrica, imam nekih problema sa netom u posljednje vreme, pa mi to jedino na streamu pravi problem, ali igrica kao igrica radi savršeno. Naravno, ja sam odradio neka podešavanja za komp, ali kao što sam vam rekao, morate da stignete tih 300 lajkova da odradim optimizaciju za komp. Ukoliko nema toga, nema optimizacije, šta da vam kažem. Evo, ulazimo i na mapu da vidimo kako će da nam radi. Neću očuti da budem te zbog kalaša, brate, zbog kalaša, nije zbog drugog. I kao što vidite, trenutno na deathmatchu imam 500-600 FPS-a. I
a snimam u 4K za YouTube. Bez ovih podešavanja FPS je mnogo, mnogo bolji. Znači, gledajte sad FPS 600-700 na deathmatchu, Valve deathmatchu sa mojim podešavanjima, sa mojom grafičkom i procesorom, ja mislim da je ovo vraćao i više nego dobro, tako da imate i rezultate, da ne bude samo kao, a što snimaš, nisi pokazao koji ti FPS, nisi pokazao ništa, tako da ovo je pun server. Znači, ovo je pun Valve server i dalje izlačimo po 500-400 FPS-a, što je i više nego dovoljno za moj monitor, i 300 FPS-a je okej da, na primjer, vam radi igrica kako treba, a meni, kao što vidite, igrica radi poprilično dobro. Znači, mogu da se fokusiram na pucanje, ne šteka mi ništa, sve radi kako treba, idemo, pikujemo, širimo ljude i lik igra AWP, nema veze, ali kao što vidite, tu je FPS, znači nema seckanja, nema nikakvih gluposti, Windows 11 je u pitanju, tako da ukoliko imate dobar hardware, definitivno instalirajte Windows 11, jer mislim da će da vam radi bolje igrica. Sad, ne mora to da znači definitivno da će da bude tako, ali meni je to slučaj, od kad sam prešao sa 10-ke na 11, igrica mi radi stvarno lepše i ne bih se vraćao na 10-ku, nema šanse, ali kao što vidite i dalje, znači server se puni, mi smo tu na 500, 400 FPS, evo 380, to je i dalje igrivo. Vama ne treba više FPS-a nego hercaže na monitoru koji imate. Kad krene da pada ispod, e onda je to problem, kad krene da pada ispod toga što imate na monitoru, onda krene ono da se javlja interlacing, da se javljaju te neke gluposti, ali kao što vidite ovako i više nego dobro radi. Tako da, braćo moje, nadam se da će ova optimizacija CS2 i Nvidia settingsa da vam pomogne. Ukoliko jeste, obavezno ostavite komentar, puno mi znači, subscribeujte se na kanal, nemojte da zaboravite i uđite na Discord. Uskoro idu klipovi sa vama, gdje ukoliko uradite neke challenge, osvajate skin. Tako da nemojte da zaboravite da uradite to, uživajte u ostatku dana i nadam se da se gledamo u još nekom videu, možda optimizacija za komp. Sve je to na vama. Sve je na vama.